ovako, ja sam dobroveče svima, ja sam Komadinić Zorica, po pacijentu ga Komadinić Aleksandra, lečili smo se od alkoholizma u ovoj ustanovi. Pre nego pročitam ovu pesmu, samo ću se osvrnuti sa par rečenica, ali nisam sasvim dovoljni, gde bih htjela da istaknem značaj Paunove za nas i našu porodicu pre svega, jer da nije bilo ove ustanove, možda ne bi bilo ni nas ovako ovdje živi. Hoću da kažem da Paunova ne da nam samo spasila zdravlje, mentalno i fizičko, nego nam spasila i gole živote i zato u to ime mislim da je dovoljno više nego što sam rekla. Mi smo, kad se alkoholizam zapravo udruži sa agresijom, dobijate porodice upravo, što čitamo svaki drugi dan, ubio muž, ženu i tako dalje. Mi smo bili jedna od tih porodica, ali zahvaljujući ovoj ustanovi, ponovit ću put, mi smo danas mnogo bolji i jači i hvala Bogu koji je samo sve iza nas sad i kako evo, sad je tema malo hvata. Pročitala bih ovu pesmu koja je proživljena pre svega i sa koju će razumjeti ljudi koji su prošli ovo večer. Daćemo ti samo aplauz. Preporuka s Paunom. Kada god prođem ulicom tom, čežnjivo pogled bacim. Gledajući kao dete roditeljski dom, mio i topao srcu mom. Godine provedene u njemu, udahnu život po drugi put. Zahvalna ovde na svemu, pitam se ko postade neustrašivi ljud. Da lomi grane i ogradu našu, na koju se tako krhki oslanja smo, da zamoti žubor vode iz fontane blizu smokve, gde se sa toliko žara sastaja smo. Deleći radosti, brige, a i strepnje, kad nas boli duša ili se ista smeje. Vratimo se na sve one lepe dane, gde je sunce sigurno znao da nas greje. I tako ojačani, spremni za svet, a nikada se odrekli roditeljskog krila. Ovaj naš dom je siromašan lep, te ga neće zameniti ni najlepša vila. Svaki kamen u vrtu neku priču nosi i njemu mermer ne može ništa, gde je tlo plodno i blagorodno i najlepši cvetovi niču iz buljišta. Ono što nosimo iz njega uzeti nam ne može niko. Mi ćemo ga braniti od svega, neko glasno, neko vrištanjem, a neko će ga braniti tiho. Jer mi smo odnegovani da znamo bolje, da iz padova uzmemo išta. Ono što mi znamo i imamo volje, svaka nevolja se pretvara u ništa. Šireći ponosno Paunova krila, perjem najlepših nestvarnih boja. Iako smo za mnoge stigma, sa ivice ponora smo došli do heroja. Šta smo sve prošli i ovo će proći. Uzeti nam niko ne može jedinstvo. Šta se možemo i tek ćemo moći, neko šalje pesmu, priču, poneki pismo. Ne damo zdravlje, mir, porodicu, kumove, prijatelje, ne damo bolji život stečen ovde, a i svih budućih koji će se obratiti za pomoć ovoj ustanovi.